Posebna je priča ovaj taj deo ekonomski, materijalni, gde su prilično prosti lekovi imali jako dobre efekte na ljudima. Dakle, u početnoj fazi, isto iz Francuske, eto Francuska nekako u tom ovaj, pobuni toj uzela primat, pa su i Montagnier iz Francuske i profesor Didier Raoul iz Francuske, koji je prvi dao odmah na početku pandemije definiciju da je poznati malarik hlorokin koji se 50 godina koristi, znači potpuno regularan lek koga smo i mi imali ovde u proizvodnji, daje odlične efekte u kombinaciji sa antibiotikom hemomicinom i da ukoliko se to upotrebi u širokoj populaciji, on je rekao žargonski, niko neće pasti na respirator. Dakle, otprilike opisao one efekte koje sad opisuju za vakcine. Ako primiš vakcinu, nećeš pasti na respirator. A to je sve u ranoj fazi opisano dok vakcine još nisu ni počele da se proizvode i onda smo mi imali na osnovu tih parametara aktivnosti našeg državnog vrha, gde je predsjednik države u dogovoru sa predsjednikom Francuske Republike praktično napravio projekat Galenika crtica hlorokin. Dakle, reč je bilo o tome da je nedostajuće delove sirovine koje mi ovde nismo imali za izradu tog leka, on nabavio preko Francuske, kupili su, znači kupio je delove sirovine i ovde je izbačeno pola miliona tableta hlorokina. Je se to koristilo? E, pazite, počela je proizvodnja i onda je na volšeban način došlo do odluke kriznog štaba da se taj lek ne koristi zbog toga što je u jednom časopisu Lancet jedan rad nekih autora opisao kako on možda ima nekakve štetne efekte. Znači, to vam je jako slabo obrazloženje da vi prestanete da proizvodite jedan takav medikament. Očigledno da je bilo nekih drugih pritisaka, tada je došlo do velikih neslaganja u našem kriznom štabu, neki ugledni profesori su ga zbog toga napustili, zato što to nikako ne može da bude parametar jedan rad. I za divno čudo, posle mesec dana je objavljeno da je taj rad u metodologiji naučno-istraživačkog rada koristio lažnu studiju. Dakle, uopšte nije tačno to što je rečeno za taj lek hlorokin, a proizvodnja nije zanovljena. Nego je potpuno su ispražnjeni svi rafovi, jer je taj lek jako jeftin. On negde košta oko 3-3,5 evra. Nasuprot jako skupih vakcina s nanogenetskim novim tehnologijama, messenger RNK i razne druge stvari koje su rađene i koje su naturane svim zemljama da moraju da se kupuju kako bi se praznili budžeti zemalja. U stvari, osiromašivale zemlje tako što prebacuju enormna sredstva na konta nosilaca krupnog farmaceutskog kapitala. Eto, to je suština zašto, recimo, za taj lek nije ništa urađeno. U stvari, pokušano, pa je, vidite, očigledno da je naš državni vrh slab u tim nekim konotacijama. Mi smo nekoliko puta pokušavali u različitim emisijama za ovih godinu i po dana od kad se taj događaj desio, da insistiramo da predsjednik Republike kaže koga je zvao, da ga natera da prestane s proizvodnjom hlorokina, međutim nismo dobili informaciju.